Anketa je bila prilično kompletna i kompleksna. Bilo je reći o izvorima grejanja u zimskom periodu. U mom slučaju konkretno to je grejanje na struju. Grejna tela, starost grejnih tela, potrošnja i tako dalje. Baš je bilo kompletna anketa. Malo sam bio zatečen i iznenađen, ali dobro. Neke podatke nisam mogao baš tačno da dam, pa starosti grejnog tela, otprilike sam rekao. Pa, akciju podržavam, mislim da je to sasvim u redu i da bi trebalo nešto da se preduzme po tom pitanju, s obzirom da znamo da Pirot je jedan od gradova gde je visok stepen zagađenja i stalno mi Piroćanci kukamo na to. Kažu da je osnovni uzrok tome individualna ložišta, pa sad akcija je sasvim u redu i pozdravljam ukoliko bismo to uspeli da odradimo u što kraćem roku. To bi bilo zaista dobro za sve građane Pirota. S obzirom da znamo svi kakva je situacija sa cenom struje, što je opravdano, to je jedan od čistijih, ali i skupljih izvora energije, tako da akciju podržavam, s obzirom da mislim da će to za mnoge građane ovog grada koji su do sada koristili ovaj ili čvrsto gorivo kao izvor grejanja, da pređu na, pre svega da učestvuju u tome da se promene izvori grejanja. Znam da je u toku izgradnja gasovoda, mislim da je pri kraju, a mi imamo sreću da smo taj geografski položaj i nadam se da će što pre da dođe do toga, da zaista se radi na tome da se svi mi možemo da priključimo na te jeftinije, da kažem, i čistije izvore. Pre svega mislim na građane koji koriste drvo, ugalj i ostalo grejne izvore.